Sa nama je danas Aleksandar Indžić, četvorostruki šampion Srbije u šahu, odavde iz Stare Pazove i najbolji igrač svih vremena u šahu iz Stare Pazove, slobodno možemo tako reći. Dobro vam došao u emisiju Dobar primer. Hvala na pozivu. Ovo je četiri puta prvak Srbije i prvi na FIDE listi ove godine. Šta to znači? Koliko te to angažuje? Kako si to uspeo? Rekao bih da je najzaslužnije to što sam već godinama u šahu i bavim se od malih nogu. I sad je ovo, da kažem, neki, ne bih rekao vrhunca, nego u smislu ono, sakupile su dosta iskustva, znanja kroz godine, što kroz turnire, omladinske, kadetske dane itd. itd. i dosta rada i na neki način daje i rezultate. Da li tačno ono što kažu da je lakše, ne znam, osvojiti titul, na primjer, nego zadržati je? Pa, verujem da kad se gleda na taj način, u smislu da je sa jedne strane osvajanje, s druge strane branjenje, ali u posljednje vreme što više o tome razmišljam, mislim da je uvek osvajanje. I nekako ne bih rekao da sam ja manje gladan, uvek je kao ono, praznog stomaka, svi igramo. Tako da, ono, iz ovog ugla rekao bih da je samo ranije osvojeno znak da to može, a ne da sad je veliki, ne znam, svi hoće meni da nešto otmu. Ne osjećam se da je pravi način gledanja tako. Tako da iz mog ugla uvek se osvaja iz početka. Dobro, što znači da uvek ceniš protivnika? Da. Ne pocenjuješ ih u suštini? Ne pocenjujem, mogu da mislim da igraju jače ili slabije, ali generalno ne pocenjujem i znam da svako može da ima dobar dan. Prosto, uglavnom igrači s kojima igram su veoma dobri i svako može da zablista jedan dan. Znam da bih, na primer, uvek kad bih morao da se kladim, stavio pare na mene na drugo trajne mečeve, ali šah je specifičan na taj način da jedna greška može da sruši par sati odlične igre prethodne i da se bude, kažem, brutalno kažnjen za to i izgubi partiju. Dobro, sa 17 godina, to znamo, si bio najmlađi naš velemajstor, najmlađi velemajstor u Srbiji. Tvoja karijera ide uzlaznom linijom. Da li to znači da ti vežbaš ili treniraš ili, kako se to kaže, učiš svaki dan? Da li to iziskuje? Svakako da. I više sati, dodao bih da karijera ide ok, ali ne brzinom i onom kojom sam zamislio još uvek. Svakako da na dnevnom nivou imam više sati koje posvetim šahu, što gledajući neke svoje partije, igrajući online ili uživo i prosto veliki deo svog vremena provodim igrajući po turnirima najviše u inostranstvu, a delom i kod nas. Tako da je i dalje najveći deo mog vremena posvećen šahu. Dobro, kako izgledaju ti treninzi, to je nama nekako... Uglavnom delo je misterija. Da. Kao šta imaš da treniraš? Da, šta imaš da treniraš u šahu? Pa dosta onako ima različitih stvari. Jedna stvar je delom praktična igra, na primjer online kad je kao neka vežba i praksa. Drugi deo je analiza tih partija, pokušavanja da se ukapira gde je greška, gde je, da kažem, neka klica problema, gde je protivnik dopustio šansu, gde ja nisam iskoristio priliku. Onda može da se rešavaju taktički zadaci u smislu da sam, da kažem, prosto osjetljiviji na šanse koje mi se pružaju, da ne propuštam ono bitne momente, da su mi, da kažem, senzori dosta dobro podešeni. Onda, na primer, podsjećanje od nekih bitnih završnica itd. itd. i postoji prosto dosta stvari. Onda pronalaženje nekih novih ideja utvaranja. To je da bi pokušao, da kažem, da steknem inicijalnu prednost. Da ga iznenadim u tu protivnika u utvaranju, da neki izaberem nastavak koji nije toliko poznat, da pokušam da ga uhvatim na spavanju i tako neki. Ima dosta interesantne stvari. Da li prilike možeš da kažeš koliko otvaranja znaš? Pa, ne znam. Ne znam koliko znam. Prosto ima dosta otvaranja, to su ono, u šahu postoje prosto stotine početnih prvih poteza koje možda igraju. Ne kažem da su svi kvalitetni, ali i ova stvar što je kvalitetno, prosto šah je jedna velika džungla. Dobro. I ima ono, ne znam, stotine otvaranja koje mogu da se izaberu i unutar njih postoje ogranci koji su dobri, koji su manje dobri itd. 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 i to je... Poro me boli glava. Dobro, ali podrazumeva, iz toga što si rekao, podrazumeva znači i maštovitost i kreativnost. Svakako, mislim da... Kombinatoriku, naravno. Da postoji par pogrešnih ubeđenja ljudi koji nisu toliko iz šaha, što je logično, delom da se malo prevlađuje značaj matematike i povezuje da je kao ako, ne znam, igraš dobro šah, automatski si, imaš smisla za matematiku, što može i ne mora da znači. Mislim da je isto jako...
ajde ne bih rekao da preuveličavam, ali dosta je bitna neka kreacija, onda razumevanje toga što se dešava, memorija nije, ne škodi ako se ima dobra memorija. I postoji dosta, da kažem, neka sinteza bitnih kvaliteta koja je neophodna da bi se igrao šah na visokom nivou. Tako da ne mogu da kažem da je samo jedna stvar i da je to najbitnije, jer postoji prosto dosta, na primjer, osim memorije, nije na odmet ako se dobro trpi, u smislu da si uporan i dobro trpiš, jer hteo ne hteo ponekad, pošto igra komplikovana, dospeš u tešku situaciju i onda je prilično dobro ako možeš dosta dobro trpiš tešku situaciju i da si ono, otporan na razne neke šake. Treba istrpljenja svakako i, kao što sam rekao, sinteza različitih kvaliteta i teško je... A mislim da vam treba i fizičke kondicije? Razmišljao sam, da. Delom svakako, pošto uglavnom ove klasične partije traju između jedno 3, 5, 6 sati i onda iziskuje poprilično, da kažem, nekog fokusa i energije. Iz nekog mog razmišljanja, kad gledam i top igrače i sebe, postoji dosta primjera koji su fit i koji odlično igraju, a i koji su, da kažem, manje fit i buckasti ili nešto, a i odlično igraju. Tako da deluje mi da je neka korelacija između fitnessa i kondicije i šaha u tome da možda ne malko pomaže. Ne mora biti fitness, kad sam mislila, da, fizička vežba malo, može biti malo, trčanje, nešto da, što god. Svakako, neka da kažem da, kondicija. Deluje mi da pomaže i možda je konekcija više kao ako se, ne znam, bolje formi, bolje se osjećaš i onda to da. Dovodi od toga si zadovoljni sobom i samim tim kvalitetnije igraš i možda je delom tog tipa, delom i da pomaže, na primjer, u nekom četvrtom, petom satu kad je, da kažem, neki fokus i prilično bitan, jer često se i tad lomi o sudbini partije. To je stvarno mnogo, 5 sati biti u top pa, kondiciji i, svakako, i koncentraciji. A, svakako, je, ali i tu postoji mali prostor gde, da kažem, nije neophodno da se non stop bude fokus, jer, na primjer, meni je potrebno kad biram moj potez, razmišljam između lupam. 2, 3, 5 do 5 minuta ili do pola sata. Međutim, kada odigram svoj potez, onda imam prostor malo da kažem, pustim mozak na ispašu ili delam prosto da se opustim i da gledam malo druge partije ili da ne razmišljam samo svoje. Jer onda zavisi to, delom dosta zavisi od pristupa igrača kako bira. Ja uglavnom onda volim da gledam tuđe partije i da ne razmišljam tome šta će moj protivnik da odigra. Znači možete da ustanete? Da, prosto možeš da se ustane, da se, ne znam, prošeta malo, da se bukvalno razmišlju čemu god i ja uglavnom koristim to neko vreme da ne razmišljam svoju partiju, jer ono, razmišljao sam kad je trebalo, sad me ne interesuje šta će protivnik da igra dok ne vidim tačno. I onda više kao neko paljenje i gašenje svetla. Ono, uradio sam posao sad, ne znam, 10, 15, 20 minuta, ne želim da razmišljam tome šta i da se, ne znam, stresiram. Kad on odigra, onda iz početka i u krug. Dobro. Da li ti interesuješ uvijek psihologije? Kada smo mi razgovarali pre 8 godina, u jednoj sličnoj emisiji, tada te je zanimala psihologija. Kako sada stvari stoje? Da. Mislim, osim šaha. Pa, da li to još neko interesovanje postoji? Pa, za psihologiju ili generalno? Za psihologiju. Pa, postoji svakako, a i tada je bilo interesovanje više na nekoj, da kažem, radoznalosti i slobodnoj bazi, jer sam kratko vreme, godinu dana sam studirao psihologiju i onda kad sam video, moje interesovanje se uglavnom zasniva na nekom slobodnom pretraživanju, čitanju i učenju, a ne na rađenju domaćeg i na poštovanju nekih fiksiranih pravila. Taj deo mi poprilično smeta i onda svakako da neki interes postoji, ali je, da kažem, na nekoj slobodnoj bazi i uglavnom pristupam tako svemu. Uh-huh. A da li ima ovaj uticaj? Mislim, da li ti je bilo korisno neko znanje i saznanje psihologije u šahu? Pa možda malim delom. Teško mi je da preuveličavam značaj i ne mogu da kažem da je ovo što sam ja, ne znam, čitao, da je toliko bitno i da ja primenjujem svaki dan, ali za šah je najbitniji ono, kvalitetni potezi i, da kažem, razumevanje toga što se dešava za tablom. Postoji ostali sitni detalji kao što je neka fizička priprema ili deo mali psihologije, malo sreće, malo... Postoji dosta faktora, ali najbitnije su kvalitetni i dobri potezi. Uh-huh. Znači, ono, nije toliko bitno da li pročitaš protivnika? Pa, nije uvek, po meni nije uvek toliko bitno možda čitanje protivnika, najbitnije čitanje table, a delom možda psihologija ima ulogu, na primjer, kad se delom preuzima rizik. U smislu, mislim da je dosta bitno da se na taj način oseti protivnik, da znaš da li je spreman ili ne da taj izazov prihvati. Mislim da je s te strane
da je s te strane jako bitno osetiti način koji protivnik razmišlja i generalno njegove ambicije. Jer, na primjer, ako ja vidim da on nije toliko spreman da na svaki moj potez da me izazove i igra najoštrije, onda mi to dozvoljava da mu malo priđem i da ga pritisnem malo lakše i da mu, da kažem, malo bacim pesak u lice i ako vidim da ne reaguje delom zato što ne shvata šta sam uradio ili delom zato što možda se možda malo boji ili previše respekta daje, onda to daje meni prostor da gradim na tom malom inicijalnom prostoru. Pa dobro, nekad deluju tako neke vojskovađe, zato što i sama igra ovaj šah, ono, figure su... Pa da, ima taj moment i jako, da kažem, igra se odvija na drvenoj tabli dobro, i figurice su u pitanju, koncipirana je na principima neke vrste rata i bitke i jedna od ideja igre je, da kažem, nametanje svoje volje. Dobro, ali to je viteška bitka. Pa da, prosto i... Da kažem, svako ima jednake šanse što se tiče i učenja i resursa dostupnih i pravila i prosto igra je veoma poštena i da kažem, nema, uvek je rezultat, svaki je rezultat zaslužen. Dobro, a da li ti nedostaje u toku nekog teškog meča neka konsultacija? Mislim, da li ti nedostaje trener? Ti u stvari nemaš trenera. Pa tokom igre svakako ovako povremeno imam neke pomoćnike ili prijatelje s kojima sarađujem. A tokom partije sam uglavnom poprilično samostalan. I onda ne bih rekao da mi nedostaje trener, ali ponekad ne uspem da se iskontrolišem i nekad su emocije jače od mene. U smislu kad se iznerviram zbog nekog lošeg poteza i odmah istog momenta vidim... Isto uradiš, imaš neki gest koji uradiš, pa, prepoznašljiv kad si ljut. Pa teško, uglavnom ljudi misle da sam poprilično hladan. Aha. Što se toga tiče, meni ono, uglavnom bude neka bura unutra i ono, to neko možda malo iz... Psujem sebi ili nešto, poprilično sam nervozan, jer često se desi čim odigram potez, vidim gde sam pogrešio. I to je, kako ono nisi znao, ne znam, 20 sekundi ranije. Istog momenta dok spustim, sve mi bude jasno. Aha. A možda sam razmišljao 10-15 minuta i onda stalno je, da kažem, nebitno ono koliko god dugo je igrao, uvek postoji prostor i za napredak i uvek se podvuče neka mala greška, što delom govori koliko je igra. I komplikovana, i zanimljiva, i delom, i brutalna. Dobro, to je utešno za, kad to kaže četvorostruki šampion Srbije, utešno za sve ove ostale koji igraju u nekoj drugoj ovaj fazi i još nisu dotle dostigli te ni slučajno. Da li igraš sa kompjuterom u fazi nekog treninga? Svakako dosta koristim kompjuter, ali više u smislu pomoćnika. Kompjuter se koristi i neophodan je danas za... maltene bilo koji ozbiljan nivo u šahu, zato što pomaže u pripremi varijanata, jer danas svaki dobar igrač koristi i pomaže u pronalaženju nekih greški. I pogotovo kad imam neku ideju koju bih želeo da testiram ili da proverim, onda kompjuter je tu jer on uvek daje dobre predloge i za mene i za protivnika. I onda to zadržava realnost. Jer, na primjer, mogu ja da imam neku ideju i delo mi interesantno, međutim, možda kompjuter pronađe neku grešku u tom. Možda je zamisao dosta interesantna i ima meni smisla, ali, na primjer, ako sam prevideo neki, ne znam, 4 poteza kasnije, neku bitan ovaj međupotez ili neki bitan detalj, što je prosto... Mislim da su ljudi uglavnom za, da kažem, nalaženje nekih ideja, a kompjuter je tu da mašinski proveri tu neku ono kreaciju koju čovjek donosi u... Da li ga je moguće pobediti? Sad se više ne sjećam. Misli da Kasparov... Ko je igrao? Kasparov protiv kompjutera? Pa igrali su nekoliko svetskih šampiona, su pokušavali, ali mislim da danas nije moguće pobediti kompjuter. Prosto napredovali su, mnogo su brži i ono što je delom razlog za to, zato što prosto nema emocije, nema greške, sve je bazirano. Kod čoveka je tu, ne znam, ima dosta intuicije, dosta emocije, dosta predznanja, dosta... da kažem, ljudskog faktora je uključeno, mašina to krcka na neki, da kažem, matematički način, milione poteza u sekundi i deluje mi da je danas vrhunac što čovjek može da uspe, to je da odigra nerešeno. Jer prosto, ne znam, deluje mi da je kao trkanje sa, ne znam, avionom. Prosto u jednoj partiji, par sati, čovjek može da se bori, ali dugotrajno šanse su mu loše. Odakle danas dolaze, iz kojih područja, iz kojih kultura najbolji šahisti? Ili je možda to baš taj računar i takav način vežbanja doprineo da se
proširi, proširi prosto danas prostor, je neka vrsta ekspanzije za šah i prosto odlični igrači se pojavljuju iz raznih zemalja sveta, pogotovo iz zemalja koje ranije nisu bile uopšte šahovske vele sile, tako da, na primjer, danas je reprezentacija Uzbekistana je olimpijski šampion, što ranije, ono, pre, ne znam, 10 godina nisu maltene ni postojali na šahovskoj mapi sveta. Onda ogromna ekspanzija, mnogo ima odličnih igrača iz Indije, malo manje iz Kine, ali prosto Irana ima nekoliko odličnih... Ti si bio i ove godine i nekih godina ranije na nekim jakim turnirima, jel da? Da, da, bio sam i 2 puta sam osvajao prvo mesto u Uzbekistanu i uglavnom ono kad kažeš ljudi kao a šta Uzbekistan kao to je, ne znam, ono, ko to zna, ko tamo ide, da. On trenutno najbolji na svetu, mislim, ako se računa, tako da s te strane ja sam, na primjer, u tom turniru što sam osvojio prošle godine igrao, isti dan sam pobedio 2 člana olimpijske reprezentacije koje su osvojile godinu dana posle prvo mesto. Tako da sam istom danu 2 pobedio i uspeo na kraju da osvojim turnir. Tako da ja sam svjestan da su to dosta, kažem, dobri turniri i delom podcenjeni, jer uglavnom ljudi s kojima igram možda nisu, da kažem, nekim ljudima koji prate šah nisu toliko poznati i onda za godinu dana oni kao nova svjetska zvezda, kao ko je ovaj, kako tako dobar, a ja već par godina non stop ono, širom sveta se suočavam sa sličnim igračima. Dobro, jesi ti prijavljaš na te turnire ili te zovu ili kako to ide? Kako jedno, saznaš za njih? Jedno i drugo. Uglavnom se, ne znam, može se saznati o tim turnirima na sajtu Svjetske šahovske federacije ili određeni, da kažem, federacije određenih država objavljuju te turnire i onda delom su to pozivi, delom se sam prijavljujem, određen takmičenja koji igram jednom godišnje imaju nastupi za reprezentaciju Srbije i tako da je poprilično raznovrstan program i ima dosta jakih turnira. A kako nam se kotira reprezentacija? Prošle godine, ako se dobro sećam, na kraju smo zauzeli 20. mesto na olimpijadi od tipa, ne znam, 150-200 reprezentacija, što samo po sebi ne zvuči ništa spektakularno, međutim imali smo 2 kola pre kraja gol šansu protiv Holandije i na kraju smo taj meč igrali nerešeno, a bili smo baš pred pobedom. Da smo pobedili, igrali bi za medalju posljednji meč, ali 20. mesto, da kažem, ne zvuči ništa spektakularno. Od 150 nije loš. Prosto nije ni da sam ja skoro zadovoljan, ali znam da smo igrali sa sjajnim reprezentacijama koje su vodeći svjetski i uspjeli, naprimo, par iznenađenja. I rezultat ne prikazuje delom ono što je zapravo prikazano u pojedinačnim mečevima, ali takav je, da kažem, sport. I ove godine u budućnosti planiram da to bude bolje i verujem da ćemo uspeti, pogotovo što je od ove godine i došlo je 2 nova igrača na srpsku rating listu iz Rusije, nakon svega ovoga što se dešava u svetu, konflikt Rusije i Ukrajine itd. Tako da nam svakako i šanse rastu. Dobro, ko je uticao na tebe od trenera ili nekih poznatih imena iz sveta šaha kod nas? Pa, izdvojio bih oca Dušana, da kažem, njega je sve krenulo, jer to on je, da kažem, majster, on je internacionalni majstor, to je, da kažem, jedan nivo ispod vele majstora, tako da isto... A kad si već pomenuo tatu, ja se sećam da si ispričao da te mama naučila prve da, poteze. Da, mama, ali ona zna samo pravila, da međutim... Da se zna. Pa da, svakako, tako da i pozdrav za mamu. I onda je tu krenulo i imao sam svakako i pomoć starijeg brata, Stefana, koji je majstorski kandidat, isto odličan šahista. I onda je to na neki način, ne bih rekao da sam u početku imao neku određenu ljubav, vjerovatno sam više hteo da budem uključen u to šta oni radi. I onda je to vremenom krenulo da se razvija i imao sam tu, kažem, kući knjige itd. Tako da ne dužim o tome, osim oca Dušana, veliki uticaj imao na mene velemajstor Velimirović, koji više nije sa nama. On je legendarni jugoslovenski velemajstor i s njim sam radio par godina i uspeo sam da napravim veliki iskorak od talentovanog juniora do velemajstora. Nakon toga bih izdvojio i bivšeg svetskog broja 2 Aleksandra Morozevića iz Rusije, s kojim imam više godina saradnju i koji mi je i pre početka naše saradnje bio jedan, ne bih rekao od idola, ali neko čiji sam stil uvek veoma cenio i delom želeo da vidim malo delove njegove igre i u mom stilu. Tako. A osim toga, mnogo svetskih šampiona i prosto ne bih rekao da imam idola, nego više dosta ljudi čije veštine cenim i koje delom volim i da usvajam i da primenjujem i sam. Dobro, a s kim se sada konsultuješ u tom smislu kao s trenerom? I dalje sa Aleksandrom Morozevićem iz Rusije i imam nekoliko
da kažem, kolegu iz reprezentacije Velimira Ivića ili nekoliko prijatelja s kojima razmenjujem neke ideje i tako. A stilski bih rekao da je nekim delom sad više stvar da sam prebrao ono što ja hoću i da je neka kristalizacija mog stila, tako da sad je neka vrsta malo poliranja i ne bih rekao da sam i dalje više kao od koga da učim, nego kao malko da poliram ono što je moje, da sam već sakupio dosta toga i da je na neki način moj izraz je kristalizam. Dobro. A kako bi rekao, šta je presudno za uspeh u tom sportu, u šahu? Pa, dosta kvaliteta. Mislim da je upornost, prosto treba istrpljenja, jer koliko god i da si talentovan, ne je neophodno godine. Prosto, i ne znam, najtalentovaniji igrači na svetu koji su najranije postali velemajstori, mislim da niko nije ispod 5-6 godina prosto non-stop bavljenje šahom uspeo da postane velemajstor. Svakako treba malo sportske sreće, malo da se pojave šanse u, da kažem, bitnom momentu za razvoj, kao što se meni desilo i pojavili su se neke prilike da radim sa kvalitetnim trenerima, da nastupam na kvalitet takmičenjem, da me primeti neko i da mi, da kažem, da šansu da nastupim za ili ekipu ili trenerski rad itd. Onda ne pomaže svakako malo i talenta, da se prosto razume igra, da znaš ono što se dešava. I kao što sam rekao, sinteza raznih kvaliteta, svakako da je neophodno malo i upornosti i otpornosti, jer hteo ne hteo, svaki šahista susreće sa dosta razočaravajućih rezultata, jer prosto igra je takva da i kad igraš odlično, da je neophodno da se desi neka greška, a ta greška skupo košta i onda može često se desiti da si blizu triumfa na turniru ili kad se igra za, ne znam, najviša mesta i da se sapleteš i prosto neophodno je i da kažem malo, kažem, deblja koža, da se sve to istrpi. Dobro, to si istekao tokom godina, da. Naravno. I na taj način je, da kažem, može i da se šah primeni i u poslednjih 20 godina sa različitom, da kažem, fokusiranjem se ubacuje i u škole. I onda često je bila akcija kao šah u škole da šah bude jedan od izbornih predmeta. I na taj način bih rekao da je svakako, da kažem, lepo ako postoji izbor da se šah uči u školama kao izborni predmet, zato što je dosta ima univerzalnih lekcija koje su korisne i za posle i za život, koje mogu se steknu kroz šah. Naravno i kroz ostale bavljenja, što ne znam, muzikom, sportom i ostalim delatnostima, ali šah je specifičan način zato što nema sudije, nema mame, tate i koga drugog da kriviš. Prosto sve zavisi od tebe i dobre i loše stvari i na kraju kraja moraš da se suočiš da je prosto sudbina partija u tvojim rukama, a i dobre i loše stvari koje šah nosi. Da li postoji nešto pretežak meč što posebno uradiš, nešto što ti donosi sreću i da li se nešto posebno spremaš? Pa uglavnom je to neka vrsta pripreme da pokušam malo bolje da shvatim kako protivnik igra i stvari koje voli ili ne voli. Neke posebne rutine nemam, nekad je to možda slušanje malo muzike pre, nekad je neki odmor. Koje ili... muzike? Pa razne, od ono što se kaže, muzički ukusi razno, od nekog hip-hopa do domaćeg, do bukvalno razno, do neke klasike, baš ono šta mi u tom momentu, da kažem, na neki način me radi. Dobro, u smislu da prepoznam da li malo neke agresivnije stvari, malo mirnije, u zavisnosti kako se osjećam. A kako se odmaraš kad smo kod muzike, onda je to nekako... Svezuje za odmor i razonodu. Kako? Muzika, kad da. Kažeš muzika, to podsjeća malo na odmor, razonodu, zabavu. Pa postoji kako to. Kako se ti da. Odmaraš, zabavljaš? Pa, generalno gledam neke filmove, volim malo da treniram fizički, malo pratim ove mešovite borilačke veštine, popularne MMA. Mm-hmm. Volim malo to da pratim i malo sam ranije, kad vreme dozvoli kao hobi, išao par puta na treninge kickboksa i tako da me malo i te stvari zanimaju, a ovako šah oduzima poprilično mnogo vremena i ne mogu da kažem da uvek sve stignem i sa strane što želim. Dobro, a što misliš, dokle ćeš se tako aktivno baviti šah? Iz ovog ugla mi deluje da u narednim godinu dve želim da napravim još, da kažem, korak napred. Da pokušam sad imaš 28 godina. 28 godina u šahu je pa mlad za većinu sportova, a šah je specifičan zato što može da se igra poprilično dugo i ima i slučajeve koji su igrali na vrhunskom svetskom nivou i do neke 60. godine
Iz ovog ugla meni se čini da je do neke 40. godine realno i neka moja želja je tako da otprilike neka vrsta sportske karijere bude, jer mislim da već sam u tome profesionalno, ne znam, 10 plus godina i na neki način mislim da sve što želim da kažem da će se do tad desiti i onda verujem prosto život je bogatiji od šaha. Koliko god je šah interesantan i bogat, život je ono mnogo veći i bogatiji i nadam se da ću sve što želim da ostvarim ostvariti do tada i prosto ono, vidjet ću kako će stvari razvijati, ali neki načelni plan je iz ovog ugla takav. Čini mi se da je tvoj uspeh u šahu uticao na mlade Staropazočane. Čini mi se šah ovde... Nadam se da jeste. Pa da, čini mi se da je šah ovde postao popularniji nego pre 8 godina. Kad smo, to je sigurno. Bili smo svedoci ovde turnira mališana, mnogo ih je bilo iz cele Srbije, organizovala opština, mnogo dece sad igra šah da. I dosta postižu dobre rezultate i devojčice i dečaci. Svako da mi je drago što je tako. Mislim da ima par faktora. Delom, tokom korone je bila jako popularna serija Daming Gambit, i onda mnogi ljudi su ispratili to i onda je serija je napravljena takav način i mislim da su i ljudi shvatili da je šah poprilično interesantan. I problem generalno sa šahom je zato što je da bi se uživalo u njemu i počelo da se prosto igra i uživa i da se prave kombinacije, neophodno je tipa od jedan mjesec do jedno pola godine da kažem, nauči, upliva ne. I da se nauči. Da. Jer u početku delo je, pretpostavljam, poprilično dosadno, jer kogod krene, ono ne može brzo da shvati šta se događa i koliko ima različitih interesantnih stvari i lepote u šahu. E onda, ako se uspe i da kažem, je ili dete, devojčica ili stari čovjek strpljiv i ima, da kažem, želju da nauči i posle par meseci krene da ne znam, postavlja sam zamke, da rešava, da mu se sve više i više otvaraju lepote šaha, mislim da je onda zagrejan za duži period. Dobro. Tako, ko uspe da tih par meseci ono, se strpi delom i da veruje da će se nešto desiti, mislim da je onda fan šaha na duži period i da može da uživa igrajući i pratiti šah. Dobro, sad si praktično rekao ono što sam htjela te pitam, šta preporučuješ onima koji se bave šahom? I koji počinju kao mali, šta bi deci preporučio? Da. Pa, prosto da istraju, delom da istraju, a drugo da se igraju. I on, nekako mi sa strane deluje da prebrzo kreće razmišljanje, ne znam, i što sam imao malo uvida u, ne znam, roditelje čija deci igraju šah i to, i neka iskustva, mislim da prebrzo krene razmišljanje o nekom rejtingu, o titulama, ovo, a da se zaboravi... Mislim, roditelj preveće ambiciozno. Pa, ne, daleko od toga svaki primjer, ima raznih i to, nego generalno mislim da iz dobre namere, što se kaže, od drveta ne vide šum. A to je da će, ne znam, pod jedan da je dete malo treba da se igra i da uči i sve, a da samim tim što bolje uči, što bolje razume igru i što više eksperimentiše, da će samim tim bolji rezultat da dođe. Da je ono majstorstvo igre jednako ono, bolji rezultat. I da ne znam, jako je lepo da se osvajaju medalje u kadetskoj konkurenciji i da to lepo zvuči kad se kaže drugarima i da, ne znam, u razgovoru sa prijateljima i to da je ideja, ako uopšte je ideja da se bavi šahom, a to je da jača kao šahista i da prosto kad dođe u neke malo zrelije godine da bude što bolje. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru i vidimo se možda pre 8 godina. Pa. Da vidimo dok smo stigli. Baš, hvala vam na poziv. Sve najbolje budućnosti.